U pretposljednjem kolu Super lige, vaterpolisti Partizana pošteno su namučili daleko skuplji, iskusniji i kvalitetniji Novi Beograd, koji je, nažalost, na kraju ipak slavio rezultatom 8-7. Gost TV Partizan danas je naš vaterpolista Petar Jakšić, kojem ću pre svega poželiti dobrodošlicu. I za početak, kako si ti video taj meč? Hvala, prvo hvala na pozivu. Što se tiče tog meča, pa jedan stvarno neizvestan meč od samog kraja. Zaista smo držali, imali smo jednu trenutku tu prednost od 7-6, ali na kraju, eto, prevagnulo, ja bih rekao, to neko iskustvo. Možda to bilo malo i sreće i na kraju, eto, ispustili smo to i izgubili sa tim jednim golom razlike. Novi Beograd je daleko skuplji, iskusniji, na papiru kvalitetniji, ti kao što si rekao, vi ste uspeli da se vratite iz nekog početnog minusa, poveli 7-6, ali na kraju Novi Beograd je okrenuo, sačuvao to vođstvo. Da li je iskustvo jedino što je nedostajalo? Šta fali ovom timu da može da se nosi sa favoritima u bazenu? Pa ja bih rekao da tu ima dosta, eto tog, ima taj nedostatak iskustva, ali ima tu još nekih faktora da je, eto mi smo, kao što ste rekli, mlada ekipa, sada, mislim, ne znam, neiskusni smo, jeste, nemamo toliko, nismo navikli da igramo toliko dobre utakmice s takvim igračima kao što su, eto, Čuk, ima tu još Gogo, to su neki reprezentativci koji su standardi u toj postavi i sada možda tu bio neki mali pritisak, ali nadam se da ćemo vremenom to nadoknaditi. Da li ste se uplašili pobede možda? Pa možda ima i toga, jer nismo stvarno navikli, igrali smo s tim Radničkim isto na taj jedan go, bilo tu neizvesno i protiv Šapca, tako da moguće da ima mali toga. Da li vas posle svega što se dešavalo u Partizanu, svih problema, pravljanja novog tima, novog, dovođenja novog trenera, da li vas ovako jedan meč motiviše, da li vam pokazuje da ste na dobrom putu, naravno, kao igrači Partizana nećete se nikad zadovoljavati porazom, ali da li je ovo neki pokazatelj da je prolazno vreme za sada dobro? Pa svakako da jeste, jer s obzirom na početak sezone imali smo neke, eto, tako da kažem, lošije utakmice protiv tih jačih ekipa i sada kad je došao taj drugi deo sezone vidimo taj napredak što se tiče igre, što se tiče svega i sam tim i rezultat pokazuje to. Da ne spominjemo kroz koje sve probleme Partizan prolazio i dalje prolazi, to je sastavni deo funkcionisanja kluba. Vi ste mladi momci, svi po 18-19, u najboljem slučaju, eto, ako ne računamo Mitrovića, to su te godine. Mnogi od vas se ne sećaju Partizanovih evropskih rezultata, ni poslednje te titule prvaka Evrope, da ne pričamo o ovim ranijim. Da li ljudi u klubu mogu da vas privuku da ostanete u Partizanu, da radite, ako ne zbog tih svih rezultata koji su učinili Partizan velikim, onda zbog činjenice da, eto, na primjer, taj Novi Beograd se zasniva na igračima koji su ponikli u Partizanovoj školi, ranije to bio slučaj sa Zvezdom, sa Radničkim, sa mnogim inostranim klubovima, sa reprezentacijom na kraju krajeva. Da li je to dovoljno da privuče igrače tvojih godina da budu deo Partizana u ovim teškim vremenima? Pa, ja iskreno mislim da jeste, jer u suštini dosta igrača iz reprezentacije poteklo iz tog Partizana i mislim da je to stvarno jedna dobra odskočna daska za nastavak karijere što se tiče vaterpola. Da li je i dalje, s obzirom na... Znamo šta se sve dešava, nije to nikakva kuknjava, to je realnost. Da li je i dalje ostao to? I sada da, i sad tu su isto treneri koji stvarno znaju mnogo toga, dosta toga uče deci. Znači, bukvalno, jednostavno, ne znam, meni je to najbolja škola vaterpola. Da se vratimo na aktuelnosti, petak, poslednje kolo, Banjica. Da, pa dobro, Banjica, to su isto igrači iz Partizana, jednostavno, možda malo mlađi, iskusniji. Tako da, eto, ta utakmica isto mora da se dobije, isto treba da se uđe maksimalno ozbiljno. Nisu oni neki sad, nisu to neki kao baš klinci koji su... Da, oni će biti baš motivisani protiv vas da se bore za ulazak u vaš sastav. Baš to da se dokaže, da i oni možda trebaju da imaju to mesto u prvoj ekipi, ali svakako igramo kao da je najozbiljnija utakmica, kao da je najozbiljniji protivnik. Posle toga ide play-off, dokle po tebi može Partizan, koje su želje, a koje su
ambicije koje su realne mogućnosti? Pa mislim, mi stvarno, želje su svakako da osvojimo to, ali i što se tiče ambicija, svi smo za to da možemo da osvojimo, pokazali smo da možemo da igramo sa tim jačim ekipama, eto, falilo je možda malo te sreće, to ne iskustvo, ali što se tiče toga, mi stvarno ciljamo na pobedu u četvrtfinalu, u polufinalu, u finalu, koju god da bude bilo. Za sada, kako stvari stoje na tabeli, Zvezda će verovatno biti protivnik u četvrtfinalu, naravno, ostalo je to poslednje kolo da se odigra. Da li vi imate nekog protivnika kojeg biste više želeli, manje ili više? Da li se izbegava Zvezda ili biste baš hteli derbi u četvrtfinalu? Pa, mislim, Zvezda je to imala, eto, da nas je pobedila par puta što se tiče ove sezone, ali mi stvarno... Izvini, samo pobedili su vas u prvom meču, u prvom kolu, ukoliko se ne varam, gde ste vi unapred bili otpisani, tek sastavljena ekipa, nov trener, sve promene koje su se desile pred sam početak sezone, a opet to je bilo vrlo, vrlo, vrlo neizvesan meč i već tada se videlo da vi možete da parirate tim ekipama sa vrha tabele, uprko da, svim problemima. Da, pričamo o početku sezone. A koliko se ekipa promijenila od tada, poboljšala, uigrala? Znači, pričamo o početku sezone gde nije bio ni Mitrović, da, ni Sentijević, ni stari igrači, nisu bili ni stranci tu. Upravo to. Dobili smo novog centra, svakako dosta poboljšanja na svim pozicijama. I ja stvarno mislim da je sad trenutak da mi njih dobijamo i kod kući i u gostima i da možemo da ciljamo na taj vrh. Sad, možda jedno pitanje koje nije baš vezano za ovaj trenutak, ali da li je Partizanu odgovaralo možda što je ova sezona zbog korone izgledala ovako, što je Superliga dobila primat, što se igrala, da kažem, veći deo sezone, regionalna liga je bila suzbijena u onih koliko nedelju dana, onaj turnir. Da li je Partizanu odgovaralo, s obzirom neki novi početak u klubu, da dobije prostor za rad i da, evo, igra završnicu domaćeg prvenstva? Mislim, ne podcenjujući vas, da se igrala regionalna liga, verovatno bi to opet bila neka prošlosezonska situacija, borba za sredinu tabele, za opstanak. Da li je možda ovo odgovaralo ovoj ekipi da stasa i da sad sledeće sezone mnogo ozbiljnije uđe u takmičenje? Pa što se tiče toga, ja mislim da što se tiče kluba možda jeste, ali što se tiče nas kao igrača, da sigurno je bilo možda bolje da smo mi eto putovali, da smo imali ti više utakmica, da tu stičemo iskustvo i sve potrebne stvari za nastavljanje karijere. Ali što se tiče kluba, svakako da je bilo bolje da smo eto završili tu tih nedelju dana, koliko već, i to je to. Ništa, ja bih ti se zahvalio na izdvojenom vremenu, poželeo sreću u nastavku sezone i timski pre svega, ali i individualno u nastavku karijere. Vama hvala što ste bili uz TV Partizan. Mi ćemo u petak od 19 časova prenositi uživo meč poslednje kola Superlige između Partizana i Banjice. Budite i tada uz nas i ostanite uz TV Partizan.